Dragi gledalci, kao što smo najavili, danas pričamo o fizičkoj kulturi. Ja sam onako stari momak koji je u svoje doba, kad je bio u srednjoj školi, volao da bude na časovima fizičkog vaspitanja. Međutim, nisam baš siguran kako danas stoje stvari sa omladinom i sa klincima. Ali imamo zato kod nas gospođu Jasnu Đukić, koja je predstavnik društva pedagoga fizičkog vaspitanja. Pre svega, hvala vam na vašem vremenu koje ste odvojili danas za naše gledalce i da vas pitam na početku kako ste danas. Ja se odlično osjećam. Mi smo na kraju školske godine, još uvijek su neke upisne aktivnosti već završene zapravo za učenike osnovne škole gde ja radim, tako da to su onako jedan lep deo završnih aktivnosti, tako da dobro sam. E pa, drago mi je. Vi danas predstavljate društvo pedagoga fizičkog vaspitanja. To su zapravo profesori, nastavnici fizičke kulture, je li tako? Jeste. U osnovnim i srednjim školama ili i osnovnim i srednjim? Naziv pedagozi fizičke kulture namjerno smo dali zato što želimo da bude širina u tom smislu da mogu da budu naši članovi zapravo i profesori razredne nastave, znači učitelji, svi oni predaju nastavni predmet fizičko i zdravstveno vaspitanje, tako da iz tog razloga je malo širi taj naš naziv, a zapravo je strukovno udruženje koje obuhvata sve nastavnike i profesora fizičkog vaspitanja u osnovnim i srednjim školama. Da, i vi predstavljate udruženje koje je u okviru Vojvodine, je li tako? Tako je. Ima ispod vas Novosadsko, imamo iznad Srpsko, jel? Jeste, imamo Srpski savez profesora fizičkog vaspitanja i sporta. To je naša krovna organizacija strukovna i veoma je važno što iz tog udruženja imamo predstavnika u Nacionalnom prosvetnom savetu, koje je jedno onako visoko savjetodavno telo koje utiče na to kakvi će biti program nastave i učenja za fizičko i zdravstveno vaspitanje. Dobro, i sad ja sam zaista laik, nisam profesor, a nisam ni profesor fizičko svakako, ali mi interesuje jedna stvar. Kao što sam rekao u uvodu, ja sam kao mali osnovac, srednjoškolac, zaista obožavao časove fizičkog vaspitanja. Zašto se bavio sportom, košarku sam igrao i tako dalje, i jedva sam čekao da taj čas dođe jednom ili možda dva put nedeljno. Mislim, čak bi do jednom nedeljno. Ali kakvo je stanje danas? Da ne bude sad ono nekad bilo bolje, danas nije. Kako je stanje sa decom u školama našim? Pa nekako su svi skloni da upoređuju sa nekim vremenom prosto iz svog iskustva. Meni kao nastavniku u osnovnoj školi najsimpatičnije je kad dođu učenici koji su drugi razred srednje škole i kažu: nastavnice, smo mi bili bolji, kakvi su vam ovi sada? Tako da to pitanje se uvek postavlja. Generacije se menjaju, to je prosto prirodno. Menja se stil života, ali ja mogu da kažem kao svedok svakodnevnog nastave fizičkog vaspitanja da deca i sada rado odlaze na časove fizičkog vaspitanja, da je to jedini čas gdje oni imaju prosto mogućnost da se malo relaksiraju, ustanu, potrče, poigraju se. A sa druge strane, zaista program nastave i učenja, s obzirom da smo mi sad nastavni predmet koji obuhvata fizičko i zdravstveno vaspitanje, ishodi iz dela zdravstvenog vaspitanja su veoma visoko postavljeni. Mi imamo tu mnoge teme koje su zaista bitne u svim tim uzrastima sa kojima radimo. Ono gde mislim da znatno pada interesovanje za nastavu fizičkog vaspitanja jeste taj period puberteta, zapravo 7. i 8. razred, pogotovo za devojčice. I imamo problem u srednjim školama, u većini srednjih škola, i to onim školama u kojima ne postoje uslovi za adekvatnu nastavu. Znači, to su škole koje, nažalost, i u Novom Sadu, na teritoriji Vojvodine, imamo veliki broj srednjih škola koje nemaju svoje sale za fizičko vaspitanje. E sad kad ste pomenuli sale, pada mi još jedna stvar, neću više biti ličan, ali evo još jedno pitanje. Mi smo imali te sekcije, sportske sekcije, pa smo trenirali, pa su bili susreti između škola, takmičenje i tako dalje. Da li se to danas dešava u školama? Iskreno, ja ne znam, pa zato pitam. Ja sam u pripremi za ovaj razgovor. Znači, kod nas se školska sportska takmičenja održavaju u više nivoa. Prvi nivo je taj neki školska takmičenja. To su takmičenja zapravo između odeljenja. I mislim da je to najvažniji nivo takmičenja zato što uključuje veliki broj dece. Još uvek se to radi.
Naravno, ne radi se u svim školama podjednako. Ono što nastavnici fizičkog i zdravstvenog vaspitanja imaju kao obavezu, to je da naprave školsko takmičenje u jednoj sportskoj igri. Sada, ako je neka veća škola kao što je škola u kojoj radim, gde imamo tri nastavnika, onda se mi podelimo nekako da neko organizuje fudbal, neku rukometu, neku košarci, tako da deci se nudi takmičenje iz mnogih, iz više sportova i u obavezi smo da odradimo takmičenje iz bazičnih sportova, prvenstveno gimnastike i atletike. To je ono što smo obavezni. Da li se radi? Dobro. To je pitanje. A je se odazivaju? Rado? Da. Pa dobro. To je najvažnije na svetu, pobediti 5-2. Mislim, tako, svi oni koji učestvuju u tome i onda se zaista dolaze, ako igraju devojčice, dolaze dečaci, ako igraju dečaci, dolaze devojčice da navijaju bodre. Toga još uvek ima u školama. Jedino što se tome ne posvećuje dovoljno pažnje, ni mediji, jer je najvažnije da smo otišli na školsko svetsko prvenstvo u tenisu gde igra jedan. E pa, zato mi volimo da pričamo o tome. Mi se bavimo dešavanjem na lokalu, što bi se reklo. Odnosno, meni je posebno drago da postoje deca koje se dalje sa velikom voljom takmiče. Imaju ona predosuda da nam deca više nisu toliko aktivna zbog mobilnih telefona, zbog svega onog interneta, igrica. Kako se danas roditelji i deca odnose prema tome, prema sekcijama? Da li je sve spalo na to da ih upišu u neke klubove pa da tamo moraju da plaćaju da bi išli da treniraju itd.? U potpunosti u pravu, deca se mnogo manje kreću. Znači, i činjenica je da ta hipokinezija onako je postala veliki problem u društvu. Prosto ritam života neke stvari određuje. Roditelji su mnogo više provode vremena na poslu, zaposleni su, znači radno vreme je nekako svima produženo. I kad se vrate kuće sa svog posla, nastavlja se da se radi ili neki drugi posao ili su prosto moraju da budu dostupni. Rešava se problem tako što se deca uglavnom upisuju u klubove. Tu imamo mač sa dve oštrice. S jedne strane je jako dobro da deca budu uključena u rad sportskih klubova. Znači, apsolutno sam za kad je to u pitanju, ali se mora voditi računa u kojem uzrastu i koji sportovi, odnosno koji klubovi su oni koji mogu da garantuju ko radi sa tom decom da ne bude više štete nego koristi. To su tako zvane školice sportova, da tako kažem. Školice sporta, da, one su najpopularnije za decu, to negde od pete recimo godine. I to su ono što je dobra strana tih školica sporta, da oni zapravo upoznaju decu sa većim brojem sportova, odnosno radi se na toj bazičnoj nekoj motorici, što je jako važno za decu u tom najmlađem uzrastu i veoma često one koje su malo bolje organizovane, one u okviru svojih programa imaju i odlazak na bazen i tako neke stvari gde decu upoznaju, kažem, i sa različitim sportovima, sa različitim kretanjima. Sa druge strane, kad su tam mala deca u pitanju, jako je bitno da se provede recimo neko vreme u bazenu, u vodi, bez neke obaveze, bez neke obuke specijalne, samo da deca ne razviju neki preterani strah, da kasnije zapravo ne mogu da pristupe obukama kada su zapravo i fizički i mentalno zreli za to. Roditelji nekad poguraju decu mnogo rano u neke sredine, a zapravo deca nisu spremna. Izrela fizički, da, i on samo stvara otpor i onda napravimo kontraprodukt. To je takozvano motoričko opismenjavanje. Tako je. Jeste, motoričko opismenjavanje je jako važno. Mi svi vodimo jako računa i jako se kao roditelji pohvalimo kad je dete naučilo da čita i tako dalje. A koliko su nam deca zapravo sposobna i da potrče i da preskoče i da poskoče, to je nekako često pada u drugi plan. Mame su često krive, zato što je najvažnije da garderoba da se ne isprlja, da se ne daj Bože ne pocepa, a svako dete koje nije palo na kolena, ono nikad neće odrasti. Tako je. Recite mi, šta je minimum fizičkih aktivnosti jednog deteta, pa i nas odraslih, tokom dana, da bi mogli da kažemo da pravilno odrastaju deca, a i da mi održavamo svoje fizičko zdravlje kako treba? Što se tiče Svetske zdravstvene organizacije, s obzirom da je zaista veliki problem, rekla sam, hipokinezije, svi se ozbiljno bave ovom temom. Svetska zdravstvena organizacija, ono što je preporuka, jeste da decu u
rastu i razvoju, znači ta neka deca do 16 godina, da se bave 60 minuta dnevno. I sad tu imamo nekih, kako se vreme prolazi, neke se stvari menjaju i prilagođavaju. Nekad je to bilo 60 minuta u kontinuitetu pre nekih 10 godina. Onda smo došli u situaciju da ne mora u kontinuitetu, da ako ti 20 minuta ideš do škole peške i ako još imaš čas fizičkog tog dana, kad se sve to na kraju sabere, ta neka aktivnost bude tih nekih zapravo 60 minuta. Znači opet malo te granice pomeramo i na kraju smo došli do toga da i ne mora biti 60 minuta dnevno, nego u proseku u toku jedne nedelje da bude, kad se sve sabere, podeli sa brojem dana, da bude 60 minuta u toku dana. Znači u nekom danu ćemo možda biti kad imamo neki sportski trening, onda ćemo biti sat i po vremena aktivni, pa onda u proseku to bude 60. To je nešto što je stvarno krajnji minimum. Mm-hmm. I bavljanje fizičkom aktivnošću, ja volim da deca imaju organizovanu fizičku aktivnost, ali igru ništa ne može da zameni. Znači, dete ukoliko je otišao na trening, zavisi i koji sport je u pitanju, ne mora da znači da je ona zadovoljila svoju potrebu za igrom, a igra je neophodna da bi zapravo imali dovoljno lučenje i serotonina. Znači, taj osjećaj zadovoljstva je to nešto što nama je jako važno. Postavlja se pitanje to kada treba deci, da li nastavnici, učitelji, ko treba da predaje nastavu fizičkog vaspitanja. Jako je važno da deca u tom najranijem uzrastu stiču naviku. Znači, mi često kažemo navika je čudo. Samo je pitanje kakva je. Ako stiče naviku da ustaje, da kreće dan aktivno nečim što će podeliti najpre sa svojim roditeljima, uporediti sa starijim bratom, sestrom i to, to je nešto što treba negovati i posticati. I zato jeste jako važno taj period od prvog do četvrtog razreda gde se stalno ljudi spore. Ja znam da su nama profesori razredne nastave, odnosno učitelji, najveći saradnici u poslu koji radimo. I mi se zaista trudimo da negujemo dobru saradnju sa njima, da kao nastavnici često držimo neke časove pokazne, javni čas ili nešto slično, da bi zajedno sa učiteljima, da bi njima pomogli, da bi osvežili malo tu nastavu, da ne uđemo u neku rutinu, kao i mi nastavnici, tako i učitelji isto. Znači, da jednostavno deci u tom periodu, da ne preskočimo senzitivni period, da se sa njima dobro radi na nastavi. 3 časa fizičkog vaspitanja nije previše, ali nije malo ako pričamo samo o obrazovnom sistemu. A na to se nadograđuje sve ovo ostalo, treninzi i igra. Da. Dobro, i sad ste mi dali dobar šlagvort za tu dnevnu aktivnost, onda dođe noćna neaktivnost, ono, dolazimo do poremećaja sna koji postoji kod deca, a boga mi te kako kod nas odraslih. Verovatno zbog tih ekranizacija, mobilnih telefona, tako je, tako, ležanja. Ta plava svetlost, to što kažu da zaista jako utiče na nas. Svi koji su slušali profesora Ranka Rajevića znaju koliko on to na nekom zaista onako visokom nivou postavlja i radi, a prenosi nam svima jednostavno i primjerima iz svoje porodice. Potrebno je da prođe neki sat i po vremena od gašenja, odnosno da nemamo kontakt sa tim, sa tom svetlošću, da bi se zapravo naš mozak toliko umirio da bi mogao da bismo mogli lepo da utonemo u san. Roditelji često, nemajući vremena, ne isprate to deca ako odu sa telefonima u određeno vreme kad su se možda i dogovorili da to bude, ne znači da će deca ugasiti te ekrane. Znači, ja kao nastavnik i kao odeljenski starešina, sad s obzirom da su te neke završne aktivnosti u pitanju, ja zaista mogu da ispratim kad su mi deca, do kog vremena su oni na mreži i aktivni na mreži, što je onako poražavajuće. Ne, zaista, zaista. A što se tiče, znači, poremećaj san, ne mogu da utonu u san i onda ne mogu jednostavno dovoljno da se odmore i onda se javlja taj neki hroničan zamor koji najčešće naša deca leče nekakvim energetskim napicima, pogotovo omladina, malo starija, srednjoškolci. To je nešto što je postalo zaista u svakodnevnoj upotrebi. Dižu se, a zaista nisu svesni do koje mere mogu da ugroze svoje zdravlje. I posebno razvijanje i odrastanje, ali
Dobro, recite mi planovi vašeg društva u bližoj budućnosti da ovako privedemo kraju naš razgovor danas. Što se tiče planova našeg udruženja, mi zaista uvek na početku školske godine u saradnji sa Srpskim savezom profesora fizičkog vaspitanja i sporta organizujemo te takozvanu letnju školu, da idemo sa tim nekim temama u susret novoj školskoj godini. Sve što se tiče onoga što je aktuelno, što će biti za sljedeću školsku godinu važno, mi se time bavimo. Nisam odgovorila na malo pre na pitanje što se tiče odrasli negde oko 150 minuta nedeljno bi trebalo da budu fizički aktivni, što zaista u odnosu na to kako nam aplikacija kaže ti nekih 6-8 hiljada koraka obezbeđuju da budemo onako da održavamo svoje zdravlje. Tako da hoću da kažem da u skladu sa tim našim letnjim školama zaista se trudimo da obezbedimo nastavnicima fizičkog vaspitanja da u okviru tih nekih naših druženja i susreta i oni budu fizički aktivni. Gospođo Đukić, vi ste mi sad dali neku motivaciju. Ja bih, ako mogu da vas zamolim, da u mojoj emisiji Zdravlje i obaveza napravimo jedan još detaljniji intervju sa vama kad budete raspoloženi, imali vremena, sa većim akcentom na tu zdravstvenu priču i kako da deci i odraslima podignemo motivaciju i odvojimo ih od tih nekih loših navika, ako se slažete. Hvala puno na pozivu. Ja sam neko koja je završila medicinsku školu, imala sam iskustvo pre odlaska da se bavim ovim poslom kojim se bavim. Radila sam u zdravstvu nekih 5 godina, tako da je to nešto što su meni bliske teme i mislim da su veoma značajne. Biće mi drago. Hvala vam puno na vremenu koje ste odvojili za danas i našim gledalacima posvetili ovu zaista korisnu priču. Ja vam želim svako dobro kako u poslu, tako i privatno. Hvala vam još jednom.